Pozdrav drugari moji! Dobrodošli u još jedno kockanje. Ove video nisam radio davno, ali čisto da znate, ovi klipovi nisu monetizovani. Znači da verovatno će imati nešto manje pregleda, ali mi smo tu da danas malo vrtimo kutije. Tako da, braćo moja, danas otvaram 10 najskupljih kutija u novom eventu na Hellcase. Ukoliko želite da probate, imate promo kod u opisu ovog klipa, znači Hellcase Rema, ili uđete na sajt, gore piše promo kod, vi ukucate Rema, apply, i imate 10% depozit bonusa i 70 centi koje možete da iskoristite da otvorite neku od kutija. Jeftini kutija, ali čisto eto da vidite šta možete da dobijete. Ja neću previše dužim, nego ćemo odmah da se prebacimo na otvaranje kutija. Vi kao što znate, subscribe, like, ukoliko ste novi i sve to, nemojte da zaboravite. Meni znači, ali s obzirom da ovo nije monetizovano, ne vjerujem ni da će se rekomendovati ljudima, tako da nećemo previše da dužimo. Inače, ako primetite da pričam kroz nos, ljuba me sjeba dok smo radili američki RMR, malo sam prehlađen, ali šta je tu je, ajde da pređemo mi. Tako da, kao što vidite, ovde imamo kutiju od 120 dolara, imamo 1510 dolara, malo smo bogati, znaš. Imamo kutiju od 1510 dolara, ovde balans, otvorit ćemo 10 ovih kutija da vidimo šta možemo da dobijemo. Znači, verovatnoća za neki nožić je poprilično dobra, rekao bih. Imamo tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nožića, ej! I onda imamo tu neke skinove, naravno imamo i ove shit skinove. Verovatnoća je da ću dobiti, pretpostavljam, ovaj Hypnotic Deagle i to, ali nadamo se nekom nožu. Inače, uskoro će na mom Instagramu da bude giveaway noža Huntsman Violet ili Huntsman Knight, nešto od tih tamo. Ali da se ne gubimo previše, ajde mi da vidimo šta ćemo da dobijemo. Krećemo sa prvom odmah. Ting je! Bam, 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 bam. Player 2 MK. Desert Hydra! Je to skupo? Desert Hydra koliko je? Dođi bre! Come on! Come on, baby! Jo, nisam znao da je ovako skupo, alo! Boom! Iz prve kutije! Iz prve kutije, alo! Iz prve kutije! Ovo je možda najskuplji skin koji sam dobio ikad na Hellcase-u. Ikad! Sad definitivno ide Instagram giveaway. Možda ću čak i kad izađe ovaj klip da objavim Instagram giveaway za nož. Ovo je amazing, guys! Freaking amazing, guys! Like and subscribe! Nego! Da li je moguće, brad? Field Tested Desert Hydra 1980 dolara. Sine! Sine moj! Da li si svestan šta se ovde desilo? Šta se ovde desilo? Ništa, ostalo mi je još 9 kutija. Tako da, za sada, ogroman profit. Mislim, koliko god da otvorimo sve kutije da su u minusu, svakako ćemo biti veliki profit, ali da nastavimo, samo da otvaramo, da vidimo, možda dobijemo još nešto skupo, nikad ne znaš, nikad ne znaš, ajde idemo. Još jedna, još jedna, još je sad neki nož kad padne, brate, a? Headshot, kalaš, okej, oni nisu nešto skupi. Tako da negde očekivamo da nas se izbušimo, 25 dolara, 120 dolara kutije nije baš najbolje, ali nema veze, idemo dalje, idemo dalje. Osma, znači je treća kutija. Da vidimo, player 2, player 2 M-čica, ona mislim da je okej, može da se izvuče nekih 100 dolara, jel? Sine, s obzirom da smo dobili Desert Hydra, braćo, pitanje je šta ćemo da dobijemo dalje. Ali nema veze, idemo, kutija broj 4, da li možemo da, ne, ili, da, ovo je 4 kutija, dobro, Emerald Dragon, ne verujem da. Okej, ovo je čak i profit. Okej, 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 slušaj, slušaj, nije veliki profit, ali jeste. Kutija broj 5. Black. Black Lemonade? Black Lemonade? A što nisi malo išao u desno više? 10 dolara, a 120 dolara. Boga mi. Sad šta god da dobijem, ne znam da li ću biti nahajpovan, nisam toliko koliko sam bio za ovaj AVP, ali nema veze. Idemo dalje, idemo dalje, kutija broj 6. Kutija broj 6 kaže opet headshot. Šta je sa ovim glavama, brate? Headshot, headshot. Ovo ćemo da damo na nekom
od mojih streamova, tako da zapratite kanal ukoliko želite gledati streamove. Na streamovima stalno dajem skinove. Ali dobro, ništa od ovog. Idemo dalje. Bam, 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 bam. Desert Hydra opet. Veće dva puta. Red Filigree. What? Kako, šta? Kako je ovaj Mach 10 183 dolara? Alo! Kutija broj 8, jel? Kutija broj 8, Shantikos Fire, one može, ja mislim da bude skupa, ali ne verujem da je nešto previše skupa. 50 dolara. Ništa spec, da budemo iskreni. Idemo dalje, idemo dalje. Uuu, a kako prođe pored svih ovih noževa, a brate nema... Dobro, i ovo je profit. I ovo je profit. I još jedna kutija. Da vidimo šta ćemo da izvučemo. Headshot, kadaš, naravno da je headshot. Možda je Star Trek Factory New pa bude profit. Naravno da nije, ali... Uđemo na moj profil. A nije najskuplji, dobio sam ove rukavice, da. Osmog, osmog. Sve mi nešto osmi oče, ej, ljudi, gledajte, osmi, osmi, osmi. Sve nešto osmi oče. Da vidimo koliko smo mi zaradili. 2500, ali dobro, ovo nije, ovo nije, ovo nije. Ali 2500, potrošili smo 1200, naravno ovo nas je povadilo mnogo, tako da profit je, jel te, duplo. Nego što smo potrošili, ali dosta toga ide zbog ovog, jel te, skina ovde. Tako da, ako se ja pitam, mi smo poprilično dobro prošli, ali ovaj AVP, iskreno, nisam mogao da verujem da ću da dobijem tako nešto. Pogotovo zato što nemam pojma, neko nisam očekivao da će baš to da pecne, ali ja sam srećan. Tako da, danas ćemo najverovatnije, ili u toku nedelje, da objavimo giveaway za nož na Instagramu, čisto da se počasti, da ja vas počasti malo, s obzirom da sam dobio, nema to nešto previše smisla, ali nema veze, znate već ako ide, nastavite gledate da moje, nastavite da gledate deathmatch i samo nastavite da fragujete, a mi se vidimo u nekom od sledećih klipova. Ćao!